Nije napred, pa sam da sve ide po planu, ovo je druga utakmica, trenice su u toku. Tako je, trebalo je Prokuplje da dođe na prijateljsku utakmicu, ali oni nešto nisu mogli, nisu imali zajednički trening više utakmica, pa sam se čula sa kolegom iz Bele Palanke, imamo dobru saradnju da odigramo taj sparing. Ekipa koja je njegova ima igrače sa strane koji se to komponuju, što se nas tiče, ja sam stvarno zadovoljna. Bilo je trčanja, nismo dozvolili da nam rade ono što smo se dogovorili u slučionici, znači bez kontri, da se ozbiljno pristupi utakmici, da se igra dobra odbrana i golman, i pogotovo Anastasija bila je na nivou, Tolička se već polako vraća, a videli ste i sami da pokušavamo deci da damo što veću minutažu i one se tu polako snalaze i mislim da će to biti, Miljana će nam se priključiti od sledeće nedelje, mislim da će to u celini da bude dobro za naredni deo. Maka kaže da čeka Anita papire. Da, Nitu, oni su u pregovoru, u dogovoru, ona ne može trenutno da trenira, ima neke obaveze, ali ja se nadam da će ona da nas priključi, tako da ne bi trebao da bude problem u ovoj ligi. Šta da radimo, da smo imali novca, možda bi eto sa još nekim pojačanjem sa Nitom i sa ovim što imamo mogli da igramo Super B, ali eto, ja se nadam da ćemo mi do godine da se adekvatno plasiramo i da se vratimo u taj krug. Kakav je red dalje? Kako? Red vožnje, kakav je dalje? Utorak je Jagodina, to ćemo vam svakako javiti, oni su danas u Češkoj kvalifikaciju za Lige šampiona igraju, u dogovor je nas još polovinom jula, pošto je to tradicionalna neka utakmica, mi smo im, da tako kažem, neki srećnici ovde i uvek žele da odigraju s nama, utorak 10. je dogovoreno, javit ćemo i vreme, svakako ćemo se mi čuti u ponedeljak. Malo se iskomplikovalo za turnir u Bugarskoj, ali ja mislim da ćemo i tu moći, s obzirom da smo pričali sa čelnicima, odnosno direktorom ove lige, da će moći da nam izađu u susret da to kolo 28. možda pomerimo, pa da možemo da gostujemo na tom turniru, ipak je tradicionalno, ali zbog nekih situacija mi imamo 14. nismo mogli, zato što naša saigračica, odnosno sad je u Vranju, ali je svadba, idu devojke na svadbu, tako da su oni ljudi zakazali 28. njima počinje prvenstvo prve nedelje oktobra, nama počinje malo ranije, ali mislim da ćemo i to uspeti tamo da odigramo još te dve, tri utakmice, ja mislim da je to to, da je vratit ćemo naravno prijateljima iz Palanke u toku naredne nedelje, da mi njima malo gostujemo i to je to. Moj neki utisak, otišla su ti tri golmana. Ovo što imaš, ne znam da li će biti dovoljno dobro za prvenstvo. Naravno da neće, svesni smo toga. Mi, Katarina je još prošle godine otišla, znate sami da je u Beogradu zbog tog školovanja. Zorana, ja mislim, ajde, neka je sa srećom da možda novine ima ponovo. Ostali smo sa ovom Anastasijom. Marijana, devojka, završila je školu, počela je da radi i koliko je to bude vreme dozvoljavalo da dolazi na treninzima, tako je. Mi nismo profesionalci, ne živimo od rukometa, znate i sami, svako se snalazi, ona devojka mora da radi. Tako da imat ćemo ta tri golmana tu koje ćemo moći da rotiramo, koliko i Tolička može da se uklopi zbog posla, ali ja se nadam da će to moći da bude. Mi nemamo drugog izbora, sad nešto da dovodimo Draganu, jer to nema ni para, pa ćemo probati na kraju krajeva Kaliće se Anastasija tu u Stoličku. Prvi sledeći meč? Pa prvi sledeći meč je utorak sa Jagodinom. Sa Jagodinom, bravo. Ali mi ćemo svakako javiti vama, jer trebamo s njima da se čujemo u ponedeljak kad se budu vratiti.